Dobar dan, imam je Daniel Gombar, dolazim iz Renjina. Došao sam ovde kod vas da bi vam pomogli, pošto imamo termalni dron koji može da pomogne da se lociraju žarišta gorenja na ovoj deponiji. Uradili smo već dva snimanja, upravo se materijal obrađuje, materijal obrađuju naše kolege iz geodetske firme i očekujemo da ćemo do sutra imati detaljnu mapu žarišta celog ovog smetlišta, cijele ove deponije, a preliminarni rezultati su već tamo na evaluaciji, zato što smo snimili i video snimak termalnom kamerom, gde se vidi trenutno stanje koje je ovde, da bi mogli da pomognemo da vatrogasci mnogo lakše i jednostavnije rade svoj posao. To konkretno znači mi iz vazduha termovizijskim dronom uspemo da vidimo razlike u temperaturi zemljišta koje snimamo. Tako da, čak i skrivena žarišta koje se nalaze ispod površine možemo da detektujemo u najranijoj fazi. Znači, mi uspemo da vidimo gde je sam požar dok on ne izbije na površinu. Znači, uspemo da ga vidimo dok je u dubini.